Siniša, kako radi novi bubreg? Super, znači nema dalje. Radi dobro, za sad je sve ok i nadam se da će tako i ostati. Najvažnije je što si dobio novi život, Tako. ali šta znači novi bubreg? Pa nov početak, novo sve. Ne znam šta bih više rekao. Znači, srećan sam, zdrav sam. Nisam bio svestan dok nije se pojavio Branko, što kaže, jedan je Bog i Branko. Tebi je jedina šansa bila transplantacija. Jedino, ništa drugo. S obzirom da su Ili oba bubrega doživotno na bolesna. dijalizu. Sad koliko bi trajala ta dijaliza i šta je, druge organe onda bi stradali jedno po jedno. Ovako je sve novo za mene, sve ekstra, sve dobro, uz pomoć brata mog. To je to. Vi ste prijatelji od mladosti, sad ste i braće, je li tako? Braće, naravno. I uvijek će tako i biti. Meni je najbitnije da je sve uspjelo, da funkcioniše, da moj brat ima nov život, normalan život i da može se vratiti normalno svojim obavezama, životu, porodici, deci svojoj, to je najbitnije. Nije bilo straha, nikako. Ni jednog momenta. Ni straha, ni velikog razmišljanja. To je jednostavno sam Bog namestio da tako bude. Prelep osjećaj, dati nekom šansu da živi, pogotovo čovjeku, dobrom čovjeku kao što je Sića, nema tu nekog velikog, ne znam, presrećan sam jednostavno. U suštini nikad nije volio sport, volio stoni tenis, tako da sad s mojim bubregom može i fudbal da igra. Pošto je dobio jedan sportski bubreg, ne mora više stoni tenis, može i fudbal malo da potrči. I dok ne odstrani ovaj drugi koji je bolestan, on sad ima dva bubrega, a ti ima samo jedan jedan. više od mene, ali nema veze, ne ljutim se ja. Bitno je da je sve u redu. Milan. Bravo. Kako je? Infekcija koja je otišla odavde, treba da se radi petske, nemaju ga tu u toj bolnici, a oni imaju 30 i nešto bolnice.